Ovo sam čekala. U tu malu ulicu. Pa dobro jest mala, ali bar asfaltirana. Da, i samo pravac i direktno udaraš u mene. Da, ne boj se Srećo, ništa, ja te čekam. Dobro, dobro, ajde, čao, čekam te, čao. Joj, prelijepog li dana, joj, Brankice, Srećo. Ide prvi klijent, pa još muška. Dobar dan. Dobar dan. Ja se izvinjavam da vas pitam, gdje stanuje isceliteljka Branka? Kakva isceliteljka? Pa isceliteljka Branka, kako ne znate? Ja samo imam Priju Branku, ne znam za nikakvu isceliteljku. A gdje je kuća? Prijina, eto je ta tamo. A šta iscijeljuje, bogat? Ona iscijeljuje sve što drugi ne mogu. Da, znači ta tamo kuća, rekao ste. Jesi tamo. Hvala vam mnogo. Prijatno. Prijatno. Pomozi, šta ću čuti? Iscijeliteljka Branka. Ma šta si ja imam čut kad ona sve u svoje ruke okriće? O, Bože daje pameti. Uf. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam vas zvao malo prije. Pa znam, Srećo, znam. Vidi ga, dečko i po... Sjedni, Srećo, sjedni. Hvala. Je se udobno smjestio? Jesam. Tako, slušaj me sad. Idemo prvo pitanje. U čemu je tvoj problem? Ma joj, boli me glava. Bio sam kod ljekara, jednostavno ne znam šta mi je. Ne mogu pomoći. Aha, Srećo, dobro, tamo gdje ljekar ne može pomoći, ja sigurno mogu. Dobro je što su ovdje došla. Ovako ćemo. Ti se udobno smjesti i ništa se ne sekiraj. Važi? Važi. Idemo. Ovako. Hoćeš dozvoliti samo da ti ruku stavim na glavu. Tako. Može? Srećo, znala sam. Čim sam te vidjela, znala sam, Srećo moja, to su tebi uroci. Molim? Uroci, Srećo moja. Pa kako ne znaš, ti si tako lijep naučit, mladić. Mislim, mnogi te zagledaju, jel to znaš? Aha, pa naravno da znaš, ali slušaj. Među tima što tebe gledaju, ima i dosta onih sa urokljivim očima, Srećo moja. Tebi se moraju uroci skinuti. Srećo, ne znam kako ti odaš po toj zemlji. Ti si pun uroka, Bože ti pomoć. A ništa si ti ne sikiraj. Tvoja Brankica će tebi pomoći. Ovako ćemo. Ti ćeš sada svoju glavu da nasloniš na moje grudi. Ništa se ne sikiraj, to je sve normalno. Ajde, Srećo, dođi. Polako. I kad ti kažem diši, ti ćeš samo da dišeš. Jesi spreman? Spreman. Idemo.
Diši. Tako. Otpuštaj. Evo ga. Diši, srećo, diši. Tako. Otpuštaj. Evo ga. Diši, srećo, diši. Tako. Otpuštaj. Evo ga. Otpuštaj. Ama ja sam se zabezeknula kad sam vidjela šta ona radi. Čekaj, komšinice, njegova glava, baš među njenim sisama. Tačno među njenim sisama još jednom rukom ako pritišće. Vidi šta njega interesuje. Interesuje me žena Božja, gdje je našla kod nje sise? Okre njoj sise, šta ona našla sa njima iseljivati? Čekaj, komše, kako ti znaš da ona nema sise? Pričam jedan moj kolega radi u hemijskoj čistioni, ona narosla grudnjake, kaže to nema ko Vilče Dančić. Nikad ona nije pričala da ona ima tu moć. Moja Dance, draga, to je ona izmisla da ona ima te isjeliteljske moći. Dok ona žena nešta da radi, pa onda izmišlja sve i svašta, Ko bi rekao da je ona tako obdarena? Ma obdarena je isto ko je moj čedo što je obdaren. Ćuti, mama, šta je s tobom? Pa žena je luda 100%. Ja sam to rekla 100 puta, vi meni ne vjerujete. Aj, puštaj kraju, nek radi šta hoće. Nego ti, zete, aj ti donesi nama da mi popijemo. Joj, baba, ne mogu nešto rakije, glava me zabolila. Ma nemoj, bi li išao kod komšinice ti iscijeli bolove? Možda bi trebao on da ode da provjeri ima li ona tu moć, jel nema. A mogo bi možda mama da proba, šta je tebi, šta ti njega podgovaraš i podržavaš u tome? Ma ne prilazi budaletini. Kad sam pošla vamo, još 2 auta dođoše. I na mene pitaju me, jel vi znate gdje je kuća od one vidovite Branke? Ja kažem, a šta će vam vidovita Branka? Kažu oni, imamo nekvije problema, pa da nam ona reče istinu. Jel ti, bogati, ona to sad kao objedinila u jedno, kao i vidovita i iscijelitelj? Pa da. Znaš, zato narod ide kod nje ko lud na brašno. A juče smo pile kafu kod mene u dvorištu. I ja sve okolo, znaš, da ispitamo. Ma neće riječ da kaže, ma neće ništa da prizna. Ma ćuti, boji se, ukrašćaju neku ideju, znaš. Ljudi moji, ješ žena razradila biznis. Znaš šta, viš ti kako ona smislila to mudro? Ona će sad sve mušterije od Vidosave da preuzme. Ajoj, tačno. Kad Vidosava sazna, ima rat da izbije između njih dvije. Ako, pazi, koliko sutra sve će Vidosava da čuje. Hoće. Ljudi moji, ovaj naš narod, naš kakav je mamanjtine naivan. Ovi političari ga godinama vuku za zanos. Moš mi šta će Branka da uradi? Pa ima da namlati pare na narodu, da lova samo kakahatlje. Hoće. Koja je to? Eto, srećo. To bi za danas bilo to. Sada, najbolje je bilo da ti mene opet dođeš. Znaš, pa će mi to nastaviti. Sam da vidim ja u ovaj planer dođi. Ne moš sutra. Ne moš ni preko sutra dođi. Bože dragi. Evo ovako. Evo, prvi slobodan termin mi je u srijedu 12:30. Hoćeš moći ta doći? Pa nego šta će to? Ti onda dođi, znači u srijedu, pa će mi sve nastaviti. Jel može? Eto, aj srećo, slobodna si. Hvala ti, srećo moja. Slomerorona!
Ko mi je sljedeći, ne, Srbo, joj. Baš ti pomazi, ovo meni doktori nisu mogli pomoći. Sljedeći. Sjednite. Komšija. Otkud ti? Ja mislim mali Srb. Šta je? Džesiš? Oprosti, molim te, malo sam već u transu. Reci. Ma ništa, komšnice, ja slučajno ovdje prolazio, pa ja čuo da se ti počela baviti ovim proricanjem, pa rekao da svrati malo dobra Anke. Neka sreću, pa znaš ti kako je to bilo? Slušaj me dobro, legla ja koji svaki dan i odjednom usred noći probudim se, a oko mene anđeli, pravcati anđeli. Jest, majke mi, znaš šta mi kažu? Kaže, Brankice, ti moraš da pomažeš ovomu nesrećenom narodu. Ja kažem, hoću, recite anđeli moje šta mi je činiti. Kaže, ti dobijaš ovog momenta moć i dar da iscijeljivaš i da proričeš budućnost. Kaže, to je samo zato što si ti toliko dobra i što si ti toliko širokogruda da sto pisat ne može. Pa moš ti srećom da mis kolika je ta moja dobrota i ta moja širokogrudost kad s meni grudi počele rasti. Ja ne znam srećo šta ću od tolike dobrote, ali baš volim pomagat našem narodu. Znam ja šta bi s tom dobroto. Šta? Ništa. Rekao, komšnice, blago tebi ti sanjaš, anđele, a ja sanjam akrepe, vjetar, repate konje, krilate đavle, moja ti komšnice i razne druge budalaštine. Srećo, pa možemo mi zakazati termin, sam ne mogu ovaj moment, pa ću ti to sve sred. Ali ovo od mene, kažem, to ti je dar od Boga, sve to kod mene. Da. Vidim, komšnice, termini ti svi popunjeni, nemaš slobodne minute. Ne znam, srećo, šta ću. Prvi dan kak sam počela rad, gledaj, sve puno, gledaj, danas, evo sutra moram prebacivat za sutra, evo ti preko sutra moram prebacivat neke ljude, ne znam, a žao mi nekog vraćat, ne znam šta da radim, ali ja sreću, da ti odam tajnu, ja imam ograničeno te energije dnevno koliko mogu, ne smijem preforsirat, zato moram neke prebacivat. Pa imen mi bi bilo žao da i vratim, jer kad sračunaš ima tu Da, šta kaže? Ništa, kokošnice. Dobro, Srećo, neće se ljuti, zvin, molim te, viš kako mi gust raspored. Ja sad moram ići, ne vola da kasnim, znaš kako kažu, ako prvom kasnim 10 minuta, to drugom 20, trećem 30, to nije lijepo, nije profesionalno, znaš. Aj ti sad, molim te. To da ja. Aj, daj, Srećo, slobodno ti dođi iduće godine, pa ćemo se mi ispričat. Aj, Srećo, aj, daj, pusti me, radim. Prozovi mi sljedećeg. Sljedeći ti! Zrte, a je li to i danas kod nje onoliki red? Baba, znaš koliko je naroda? Ma neće i danas pola stići odraditi koliko ima. Baš i njoj krenu. Mozgu zgrče pare ko luda. O, Bože dragi, pa šta će ona s tolikim parama? Kupovat rakiju, jebije šta će, trošiti, trpati u slamar, cugaće, sad znam šta će. Nego, baba, imam ja za tebe jedan prijedlog. Šta misliš da ja i ti krenemo u biznis? Pa, kako misliš da mi krenemo? Ovako, ti ćeš, baba, biti proročica, vidovita baba, nešto ko ona baba Vangla, zarazumiješ? Ama kako će ja biti vidovita kad ja nemam tu moć? Joj, baba, jebala te moć, ko da ona ima moć. Pričaš nešto tamo, a naš narod, hvala Bog, blesav, munjen, vjeruje u sve živo. Pa šta ću pričati? A joj, baba, šta ćeš pričati? Kako šta ćeš pričati? Pričaš tako nešto, lupetaš. Najvažnije je da ti pred njima imaš dobar gard. O, Bože mili, nemoj da nam pobije ljetinu. Joj, baba, nije grad, nego gard, razumiješ? Da ti tako pričaš, da se pred njima postaviš, da si velika proročica. Ja ću još tamo reći da si ti zajedno s Nostradamusom išla u školu, zajedno sa njim sjedla u klupi, razumiješ? I onda ti tako lupetaj, pričaj. Nešto ćeš sigurno i potrefiti od problema što ljudi imaju. A šta ja imam od toga? Baba, ovako, dobit ćeš para,
da od svakog mušterije možeš kupiti litar rakije, a ja ću prodavati rakiju, ja imam najbolju rakiju u sve selu. Pa dobro, a ako ti misliš da ja to mogu, dogovoreno. Baba, samo, slušaj, nemoj ništa jelki da govoriš. Znaš kakva naša šuntava, nema smisla za biznis. No kakva jelka, šta ona ima sa mnom? Bajo, sutra pa počinje da radi vidovita baba Dana Vavangla. Gužva kod ove, jel de? Jes, neće mi danas stići na red. A nešto je hitno, jel? Hitno je. Gospođo, ima ovdje jedna vidovita baba Danca, 3 put bolja od ove, sve pogađa, da daje savjete, razne trave, čajeve, sve što zatreba. Hoćete li možda kod nje da odete? Može. Ajmo. Gospođo. Ja vidim jednu flašu sa rakijom. To ste vi od nekoga dobili. Jesam. Nemojte piti. To se mora uništiti. Tu je bačena magija. Najbolje bi bilo da je donesete meni, pa da je ja uništim. Sve će vam onda krenuti od ruke. Hoću. To bi bilo to, a sad se javite mome zetu. Koliko sam dužna? Koliko date, gospođo? Od srca 50 maraka. Dobro. Evo. I doviđenja. Doviđenja, doneste rakiju. Baba ima da je spržolji, neće od nje ni traga ostati. Samo da ja ovo zapišem, da ne bi dobila manje. Samo piši, baba, ništa se ne boj. Ode ja povesti sa sljedećeg muštesteriju. Mama, draga, šta radiš to? Šta će ti to na glavi? I kaži mi ko je bila ona žena. Što tebe briga? Šta? Je li čedo? Jesi li je ti nagovorio da bude proročica sad? Ja nju nagovorio? Šta je tebi, ti luda žena? Ma vi niste normalni, pa jeste vi normalni. Mama, skidaj to, polazi u kuću, idi lezi. Ne slušaj te budalaštine Čedine, šta je s tobom? Ma šta ti sad imaš stid? Ti si jutros ustala na lijevu nogu, šilobilo. Pa ja živim s budalom tolike godine. Pa ovaj čovjek nije normalan, bruka mene i tebe i djecu, ženska glavo. Da biste vi još htjeli? Ja bih da smršam. Pa nema šanse. Stvarno? Sve dok stoji u drugoj sobi lijevo, ona pleta sa rakijom. Ti piješ? Ja ne pijem. Piješ. Vidi kako si debela, to je od rakije. Ma nemaš ti, baba, pojma. Vidove ne plati. Pa normalno da ne plati kad se ti uvatla rakije. Te flaša rakije, te plepleta rakije. Sjaš više sa nje. Pa jesi ti rekao da ja pričam bilo šta, sam da bude uvjerljivo. Ma ženo Božja, bilo šta, ali ti samo o rakiji navalila komutava. Nešto moramo mi mijenjati. Šta ćemo mijenjati? Ovako, baba, ja preuzimam da budem prorok, a ti aj dolje kod Branke i dovodi mu mušterije. Idi i diskretno iz reda izvedi nekog i dovedi ovdje. Ajde. A kakav je procenat? Ostaje isti, plus ova rakija što je posrkala od ovih mušterija. Ajde. Dobro onda. Šta je, sad i ti gledaš u šoljku tvoje komšije? Vido, ti sjedi. Ja to Nako? Ja. Cijeli se zaseok bavi poslom kojim se ja godinama bavim. Ti sve si čula. Čula. Opao mi posao. Sad svi idu kod lude Branke. Čula sam da si onaj Čedica počeo baviti proricanje. Nemoj zajeba. Znaš ti i nju i njega, sve bi u svoje ruke, Bože sačuvaj. Ja se ne petljam u njihov posao, pa neće ni oni u moj. Svala, jes. A šta ćeš? Sestra bila.
Ponijela ih, pohlepa. Pohlepa. Neće njih nešto drugo. Vidosava luda. Mene našli zajebavat. Ma nemaju pojma o proricanju. Varaju jadan narod. Moj mođe sad i da skantam sve ubrk šta ima. Razjebat ću ja njima taj posao. Vido, sestro, sjed, smir se. Ti si ekspert. Ja šta sam nego ekspert? Šta sam drugo nego ekspert? Smir se. Ma šta smiri? Ma šta smiri, mene našli da zajebavaju. Moram ja od nečeg da živim. A i ti? Ja, šta ja? Te si ta šolja. Pa nemaš pojma o proricanju. Ja ću ti gledat tako treba. Imaš para? Nemam. Dobro, ja ću to iz ljubavi. Vido, bil ti sestro popla jednu pivu? Haj požuri! Evo ide. Da se malo spustim. Ti si te težak slučaj, crni šešir. Ovako, imaš teške i mračne snove. To sam ti već rekao. Znam da si rekao, brate, čuo sam. Zato što imaš te teške i mračne snove, imaš glavobolje i patiš od nesanice. Pored toga imaš problema sa stomakom, pogotovo kad se najdeš gra. I ja isto, kad se najdem gra, pa prdeknem, gaće zapalim. To ćemo ti odmah riješiti, nemoj jesti gra i riješen problem. I dalje, boli te zadnja desna noga. Bože, prednje, to jest desno koljeno te boli, imaš veliki problema sa impotencijom, imaš bolest zvanu popišana cipela. Ma nemaš ti pojma. Kako nemam pojma? Pa čovječe Boži, ti nećeš da ja tebi pomognem. Niti me boli glava, niti me boli stomak, niti me boli koljeno, niti sam impotentan. Ti da nešto znaš, ti bi liječio sebe, ne mucu. Komu muca? Hej! To ovdje ne plati! Pusti ga, baba, sad sam tek utvrdio, on je malo lud. Ubezo obrazluka! Srećo, ovo je bilo teško. Uglavnom, sve će biti u redu, tebi stoji veliki dobitak. Eto, a vidimo se mi onda ovaj sljedeći termin kad smo zakazali, važi. Jao, hvala, srećo nis trebali, što je dobro. Tebi sreća i srdaka, meni sreća i nafaka. Sljedeći... Samo. Sjednite. Vidio sam ti srećo, pa to stiđe. Otkud, šta? Pa ja mislim, tebi ne treba pomoć, da ti to sama sređivaš. Vidiš što je simpatič. Nek si došla, srećo. Da ti kažem, mi se moramo držati, mi se moramo pomagati. Jes mi drago što te vidim. Sad će mi to. Hajde, srećo, reci šta te muči. Šta me muči, još pitaš, o pajdaro jedna. Nešto nismo raspoloženi, srećo. Šta se tako smrkla, šta ti je? Što si došla, srećo? Hoćeš ti pomoć ili ovdje da me optuživa, šta ti je? Znaš ti vrlo dobro šta mi je, nemoj se tu pravit luda. Ko ti je dao za pravo da se baviš ovim mojim poslom? Srećo, možeš da pričaš glupost. Či ja da zbavim tvojim poslom? Pa mi vrlo dobro znamo da ti salijevaš, stravu bacaš i skidaš uroke. A ja iscijeljivam narod. Pa da, srećo, znaš ti da ja odskora imam moć? Ma nemoj. Da. Moć. Da. Otkud tebi na jedan put moć? Do sad je nisi imala. Nisam, srećo, znaš kako je to bilo ovako. Ja spavam jednu noć i sanjam se neke lijepe snove i odjednom meni u snove dođu sami anđeli majke. Znaš kako prelijep osjećaj. I kažu oni meni, Brankice, srećo, ti od noćas imaš moć da iscijeljivaš narod. Anđeli veliš. Majke
Znaš kako je to bilo? Ovako ja se usred noći probudim, da bi ja ugledala anđele, da bi ja širom otvorila svoje lijepe okice, da bi ja skinula onu plahtu sa sebe, da bi ja ovako raširila ruke, samo da mi oni kažu što mi imaju reći. Duša moja, do sad si širila noge u krevetu, sad si počela i ruke. Molim? Opalim te golim. Ne ser tu. Slušaj, vidosavce, vidim ja da gusto, tu tebi nema pomoć. Ovako ćemo. Ajde, molim te, izađi mi iz dvorišta da te ja ne bi udaljavala. Ajde odmah. Koga ćeš ti da udaljavaš, mamicu ti jebem kurvinsku? Pa tebe ću, sad ćeš da vidiš. Mene misliš da te se bojim? Aj, probaj samo. Ajde. Nemoj da primjenjivam silu. Izađi da primjenjivaš silu. Jeli kurvo, sad ću te samjet pred ovim ljudima. Ej, narode! Čekajte, ej! Stajte! Pa ima još tretmana, ej! Stajte! Tako. To je samo moja drugarica. Aha, neka. Ej, da znaš, nismo mi još završile. Ićeš ti svog Boga. Prestaćeš se ti ovim bavit, ja kad ti kažem. Znam šta ću. Ti si lakši slučaj crveni šešir. Znači, nemoj svoju ženu tu tući. Gugurnije ni stepenice, pa nek se sama udara gdje god hoće. To je to. Dobro. Ne. Eto, hvala, doviđenja. Hvala i tebi, živio. Aha, vajo, opa, ide. Čedomire, i ti mama, molim vas, ko Boga, prekinite više s tim. Pa ne brukajte mi djecu i familiju, šta vam je? Kani me se, ženo Božja. Pa šta ti je, kćeri, pušti nas, vidiš koliko smo danas para zaradili. Čuti, baba, ne odavaj poslovne tajne. Jebale vas pare, da vas jebale pare. Pare budu i prođu, a sramota ostaje. Ti se žele bolje. Molim te, baba, idi povedi od Branke sljedećeg mušteriju. Ajde. Dobro, zete. Ajde. Slušaj ti, Čedo, ako ovo nastaviš sutra da radiš, ja ću se pokupiti s djecom i otići od kuće, samo da znaš. Neću ja trpim ovu bruku i sramotu, da me po selu posle zovu i kažu, eno ona žena od onog Čede Tarabića. Može, uzmi što brži voz i karta u jednom pravcu. Vido, što žuriš tako? Gdje Čedo? Eno ga u kući. Čeka da mu ja dovedem novu mušteriju. Mušteriju? Pa da, od Branke, ono što pretekne, znaš, ne može ona sve da stigne. Pretekne, veliš? Aha, ona ima mnogo naroda, ne može ono to stići. Onda mi ono što pretekne uzmemo kod nas i onda Čedo čita sudbinu. E pa džaba ideš, nema ti kod Branke više nikog. Kako nema? Nema. Opametio se narod. Neće više da dozvoli da i glupa Branka zajebava. Neće više niko dolaziti. Pa što ne dođu kod nas? E pa uskoro neće više ni kod vas niko dolaziti. Pa kako neće? Što neće? Su ti poljubim. Gospođo, vi ste teži slučaj za vaš crni šešir. Izvolite, gospođo, da li vam treba proricanje sudbine ili iscijeljenje? Sam si ti zajebavaj, Čedo. Ovo ovako više ne ide. Šta ne ide? Ova nelojalna konkurencija. Boga mi, meni sve ide ko po poloju. Ništa nema nelojalno. Ja sam uzimam višak mušterija koji ostanu od Branke i to je to. A vas dvoje ste od mene preuzeli sve klijente. Ništa, ja tebe ne razumijem. Razumiješ ti, Čedomire, razumiješ. Sam se praviš lud. Čekaj, polako, virusava. Mi se bavimo proricanjem sudbine i iscijeljenjem. Ti imaš potpuno drugi sektor dejstva. Ti salivaš stravu, skidaš i bacaš sa crnu magiju. Ne, i to što vi radite, i to spada u opis mog radnog mjesta. 3 vidovnjaka u jednom selu ne ide. Ja imam reputaciju.
A vi varate narod. Ko vara na narod? Bo ja sam nadaren za ovo što radim. Meli bogati, jesu i tebi u san došli anđeli, pa ti širili noge i ruke? Nisu, anđeli su dolazili Branki, pa je tamo širili šta su stigli. Meni je u san došao lično Nostradamus. Ko ti je taj? Nostradamus, najveći svjetski prorok. Išao s mojom tastom u školu, u osnovnoj školi, zajedno sjedli u klupi. On mi došao u san i rekao, Čedo, ti imaš moć, pomozi ljudima. Ma slušaj, Čedomire, zajebavaj ti nekog drugog, a ne mene. Prekidaj soti poslom ili ćeš najebat. Ček. Jel ti to meni pretiš? Ko to prijeti mome zetu? Ti se, baba, ne miješaj, tebe niko ništa nije pitao. Ima da se pitam. Ovo je zajednički biznis mog zeta i mene. Biznis? Aha. Još jedan dokaz da se bavite prevarom ljudi. Ma nemoj, mi varamo, a ti kao ne varaš. Da, ja ovaj posao radim iz srca i duše. Iz tog srca, pa kod tebe dobar dan 100 maraka. A kod nas je 50 maraka. Čut, baba, čut. Opa. Nije, koliko dao od srca. Haha, prekidam ovu diskusiju, a ti prekidaj s ovim, nadrljaćeš i tekako. Što si došla sama? Što nisi dovela ni jednog mušteriju? Kako misliš pare zaraditi? Pa kako da dovedem kad je ova vještica sve kod Branke rastjerala? Svaka čast Vidosavima, hvala joj do neba. Da nje ne bi, ova bi se bruka nastavila, Bog zna dokad. Jebla te, Vidosava. Ma jebla tebe, Vidosava, znaš. I tebe, i nju, kad sam obdaren. Hoće to, šta ti? Šta ti radiš? Možda ti nabajem i tebi. Ma šta ti znaš da nabaješ? I tako veliš, drug policajac, da je to bila anonimna prijava, jel? Jeste, anonimna, Čedo, pa sam morao da izađem na teren da provjerim šta, kako. A kako, da to nije možda bila anonimka? Da nije ženska osoba? Ma ne znam, Čedo, anonimno je, svakako ne smijem da ti kažem, a u suštini to nije ni važno. Ma meni je važno, pošto ja znam da je to bila ženska osoba. To je bila Vidosava. Koja Vidosava? Vidosava, Koprivica! Ne znam ništa, ljudi. A iskreno da vam kažem, ne zanima me. Zanima me mene? To je gatara koja je mene prijavila iz Ljubomore. Rekla je ona da će nas skupo koštati to što radimo. Čekajte. Jel vi radite u tandemu? Znaš kako? Prvo sam ja proricala, a zet mi dovodio mušterije. Onda je on rekao da to nije dobro, pa je on počeo da proriče, a ja dovodila njemu mušterije. Čekajte, kako ste dovodili mušterije? Pa od Branke. Kod nje naroda koliko hoćeš, znaš, uvijek bilo viška, a mi onda taj višak dovedemo ovamo. Čuti, baba, ne odaj tajne našega posla. A je li ovaj drug policajac? A kako to da ti nisi otišao prvo kod Branke? Ona je prva počela se sa tim biznisom, nego baš prcko kod nas. Pa ja sam sad krenuo kod Branke, zato što je ona prijavljena isto. Hoćemo mi sad ići u zatvor? Ma joj, gospođo, kakav zatvor, nećete vi vidjeti zatvora. A hoćemo platit kaznu? Pa nećete ni kaznu, nećete, samo prestanite da radite to. Sljedeći put kad vas neko prijavi, doći će ove moje kolege, a ne ja, i onda će vas trpati u maricu i paljba. Znači mi da prestanemo, a Vidosava nek nastavi po starom, pa da. Ali Vidosava niko nije prijavio. Mi ćemo da je prijavimo. Gledajte, gospođo, nemojte to da radite. Vi njoj tužbu, ona vama kontra tužbu. Pa onda advokati, pa sud, pa ročišta i to sve tako u nedogled. Bolje ovako, prestanete to da radite i gotovo. Kaži ti meni, gospodin policajac, da ne bi ovako sjedio za praznim stolom, bil ti popio jednu rakiju, a? A joj, ne mogu, hvala Čedo, glava me boli. A mogao bi, znaš šta, prošla bi tebe glava da popiješ jednu rakiju. Ne mogu, hvala vam stvarno. Odoh kod Branke, da vidim šta ona tamo baja, radi, da provjerim i kući. Ajde, svako dobro. Živio gospodin policajac!
idem do Branke da vidim kako će ona prihvatiti kad krene policajac na nasitno da je dželja. Idem i ja. Nigdje, ne mrdaj ti, baba. Gdje ćeš ti? Treba da mi otkrivaš položaj. Pa kuš ti pošao tako sa tim plaštom? Nemoj da te neglogav kolac nabiju. Joj, baba, upravo si. Mogu pomisliti da sam vampir. Da se pokojni kum blagoje po vampirio. Sad kad ti pandur složi pri... Još jedno. Ide. Ne bježi. Skuvala i njega!